U prethodne tri utakmice fudbaleri Radničkog su bez pobede, dva poraza i jedna nerešena utakmica. Vreme za pobedu i tri boda, kaže trener Goran Lazarević. Pobeda nije važna zbog plasmana na tabeli, ali moramo da budemo na svom nivou, zbog dresa koji nose fudbaleri, kaže Lazarević. Tako da smo najviše radili na tim nekim stvarima koje se pre svega tiču odnosa, karaktera, posvećenosti što se tiče i treninga i onoga što treba utakmica da nam donese na kraju, a to su sigurno bodovi neki, a do njih se dolazi po stoti put, kažemo, upravo tim stvarima koje sam sad napomenuo. Bez toga nema ništa, jer mi nismo tim koji je sad kao nekih velikih zvezda, nekih individualaca koji mogu da reše jednim potezom i kad ne ide ekipi, nego samo kad smo kolektiv, kad smo zajedno, kad smo fokusirani na to što radimo, tako možemo da dođemo do bodova. Pokušava da motiviše igrače. I vrlo je mala ta neka linija gde ti možeš da napraviš karijeru i da nešto jednog dana i zaradiš ako si pravi, ako si profesionalan, i u odnosu na ono ako si suprotno od toga, da li ćeš da završiš sutra u nekom profesionalnom klubu i da možda živiš od toga, ili ćeš da završiš s nekim pivom ispred neke prodavnice. To je vrlo mala linija, pričam za ove mlade igrače, ne pričam za ove naše igrače koji su prošli sve i svašta, a hvala Bogu mi imamo takvih igrača na koje oni mogu da se ugledaju, pre svega eto na tog Bojana Dojkića, Denisa Ristova i te igrače koji su prošli sve u karijeri, a i dan danas rade maksimalno kao da počinju. A opet imamo te neke mlade, neke naše koje moramo da teramo, da se bave onim nečim što pretpostavljamo da vole. U timu je dobra atmosfera i nadamo se pobedi, kaže Dušanić. Ako spremamo se za ovu utakmicu, moramo da damo sve od sebe da krenemo opet tim pobedničkim nizom. Na nama je da damo sve od sebe, da to promenimo, da uđemo bolje u utakmicu, da zadržimo to i u drugom poluvremenu i da se nadamo najboljim rezultatu. Na teren neće Novak Petrović, koji ima parne kartone, i Kamenović, koji još uvek ima povredu, ali ohrabruje činjenica da je ušao u trenažni proces. Neophodno je krenuti od sebe samog, a ne tražiti alibi, istakao je Lazarević. Meč Radnički Pirot Jedinstvo Paraćin igra se u subotu u 16:30 na stadionu Kraj Nišave.